najčešće sam se igrala to da vodim dnevnik i da sam nekako predvidela čime ću da se bavim. Glam? Pa ja to nemam. Ne sećam se. To su gluposti kojima žene pribegavaju da bi privukle muškarce, ali muškarce privlači nešto drugo. Privlači ih vaša ličnost, ne vaš izgled. Neki se plaše, ali ja te i ne računam. To, takvi me i ne zanimaju. Trenutno je ovo jedna moderna Sodoma i Gomora. Isticati sebe i svoje telo na jedan takav jeftin način je po meni skandalozno, zaista ružno. Postoji mnogo lepših načina da se nešto istakne i pokaže.